Dobrodošli na moj kanal. Količina sastojaka koja je potrebna bit će napisana ispod u opisu videa. Za fil od malina potrebno je da maline, šećer i malo vode stavite u šerpicu i ostavite da prokuva, a u ostalu količinu vode da razmutimo puding. Zatim kada maline prokuvaju, potrebno je puding zakuvati u maline. Kada se fil skuva, potrebno ga je podeliti na 3 jednaka dela. Od ove količine ja sam dobila 750 g fila, tako da sam ga podelila na 3 dela po 250 g. Za beli fil potrebno je jedan deo mleka staviti u šerpicu, a u drugi deo mleka razmutiti puding. Kada mleko prokuva, dodajte šećer i zakuvajte puding. A dok gledate kako ja ovo radim, želim da vas pozovem da me zapratite na mom YouTube kanalu i da kliknete na zvonce pored, tako da dobijete obaveštenje kada izbacim svoj sljedeći video. Kada se puding skuvao, potrebno je da u njega dodate čokoladu i margarin i samo kratko promešajte i ostavite tako da se čokolada i margarin istope. Zatim je potrebno fil premutiti mikserom i dok je još uvek topao, podelite ga na 3 jednaka dela. Dobit ćete 900 g fila, tako da ga podelite na 3 dela po 300 g. Sada ćemo filovati kolač, ovo su kore koje ja koristim i ono što je potrebno jeste da ne čekate da se fil kao i kod mene potpuno ohladi, tako da ćete ga malo teže namazati preko kore. Možete ga ostaviti na sobnoj temperaturi samo da se prohladi i zatim još uvek toplog ga mazati preko kore. Ja sada moram svaku koru posebno da premažem sa filom zato što je gust i zatim naknadno da stavljam fil od maline. Kada sam sve 3 kore premazala belim filom, sada na prvu koru stavljam fil od maline, zatim ide druga kora na koju također ide jedan deo fila od malina i ide treća kora također sa belim filom na koji ide treći deo fila od malina. Na kraju ćemo staviti koru na koju nismo stavljali ništa i preko kolača staviti neki malo teži predmet. Zatim kolač ostavite u frižideru preko noći i nakon toga ga izvadite iz kalupa i zatim ćemo istopiti čokoladu i staviti glazuru preko kolača. Nakon što je kolač odstojao preko noći u frižideru, rastopila sam belu čokoladu i sada ću premazati preko kolača. Nakon toga ću vratiti u frižider na minimum sat i po do 2, tako da se čokolada dobro stegne i zatim secite kolač nekim oštrim nožem ili najbolje da to bude skalpel. Na kraju ovog videa vidjet ćete
kako izgledaju štanglice kada se iseku i ja se nadam da će vam se dopasti. Hvala vam na gledanju i vidimo se u narednom videu.